Znači, zarotiramo ramena na gore, unazad i dole, povučemo ih ka kukovima, otvorimo dlanove ka plafonu, tako je. Zažmurimo, prebacimo pažnju na tamni prostor između obrva i pokušamo da dišemo duboko, punimo stomak. I lagano stežemo stomak sa izdahom. Coko, da? Kad nas neko pita da li dišeš, mi naravno da kažemo dišem. To se podrazumeva, čak nekada smatramo to i neumesnim pitanjem. A nikad se ne pitamo da li pravilno dišemo? Pa da, većina ljudi ne diše pravilno, dišemo klavikularno, dakle dišemo grudnim delom, čime šaljamo mozgu informaciju da smo pod stresom i onda luči kortizol. Dakle, većina ljudi diše... Kratko. Kratko, samo odavde. I stalno smo pod stresom. I stalno se pitamo zašto smo pod stresom. Deca dišu stomakom, deca dišu... A kad prestanemo da dišemo stomakom? Pa negde posle 12. godine, u stvari kad počne škola da nas i socijalizacija pritiska, onda mi prestanemo da dišemo pravilno i prirodno. Prirodno je zapravo da dišemo kao deca, to se zove i trodelno jogijsko disanje. Dakle, da punimo stomak kao balon, pa dodamo u rebra, pa u grudi, sve do vrha glave i onda kad izdišemo, izdišemo na nos, iz grudi, skupljamo rebra i stežemo stomak. I kad naučimo da to tako ne bude mehanički, nego da nam to bude način života disanja? Pa, disanje bi zapravo trebalo da bude vrlo svesna stvar. Dakle, onog trenutka kad obratiš pažnju na disanje, samo na disanje, ti si već udahnula 70% više kiselnika. Sad ti meni reci, kad si ti uopšte pronašla jogu i kako? Znamo da si glumica, da si u Narodnom pozorištu, da imaš svoju glumačku trupu. Sve imaš. I stas i glas. Kad kažu potrebno je stas i glas za glumu, ti stvarno sve to imaš. E pa hvala. I šta će ti sad joga? Pa joga je neko moje stvarno sidro. Jedan potpuni unutrašnji mir, nešto sa čim u dan prolazim, ceo dan prolazim sa osmehom, zahvaljujući jogi. To nije samo pitanje rada na telu, nego ona donosi, ona nije sport. Znači, ona donosi potpuni unutrašnji mir, emotivnu stabilnost, jednu psihičku usredsređenost. Mnogo manje i lakše se podnosi stres sa jogom. Ne trigerujemo se na neke situacije koje su nas dojuče trigerovale, jel? Što je nam je bilo okidač. Tako da jedna apsolutna psihička, fizička, emotivna zrelost i jedinstvo tela, uma i duha se postiže sa jogom. I kada si ti pronašla to jedinstvo i uopšte pronašla jogu? Kada? Jesi išla neke druge sportove? Ja sam inače plivač, sam bivši sve dok nisam otišla posle na glumu. I onda sam nastavila s nekim fitnessom i vežbala sam jogu kao vežbač, 2-3 put nedeljno uz te neke fitnesse. I onda predno 4 godine sam zapravo rešila da... Međutim, sam završila i neke meditacije, neke healing metode, svašta nešto. Ja uživam dok te slušam, ja sam se već opustila, znači pašću. Ne, prava leđa, prava leđa. Dobro. I onda sam zapravo meditirajući, radeći te neke fine healing metode na samoj sebi, shvatila da zapravo možda taj put treba da probam kao put promene za yoga učitelja. I onda sam krenula pre 4 godine i non stop sa nekim obukama. A koliko si se ti promenila od kada upražnjavaš jogu? Stvarno mnogo. Prvo od same poziture tela do snage. Ja nisam ni 20 godina bila ovako snažna sa svim tim sportovima koje sam... Zato što yoga jača te mišiće uz same kosti. Ovo su izuzetno važni i snažni mišići koji drže naš skelet i drže našu kičmu da budemo pravi, da imamo bolje. Jer kad je kičma prava, recimo udah je bolje. Kad su otvorene mi pektoralni mišići, onda je udah... Otvorimo srce. Jeste, ovde se nalazi anahata, srčana čakra. Ako stojimo na bilo koji način ovako pogoreni ili smo nešto povređeni u životu... Bože, koliko bih ja volela kad bi se ispravila. Jeste, ali to bi bilo divno, zato što se onda i tvoje... Čim staneš u neki bolji stav, osim što imaš bolji udah, ti zapravo si otvorenija za sve što ti dolazi u životu. Joga postala jako popularna. Ima mnogo joga instruktora. I sad kako da ja znam da je taj joga instruktor pravi? Jer ima dosta ljudi koji se bave jogom, a nisu baš stručni za to i drže jogu. Recimo, meni je jako bitan glas. Ja bih odmah rekla kod coke. Coka mi prije, mogu da dremnem prvi 5 minuta dok drži vežbe disanja i opuštenja. Ali kako da prepoznam pravog instruktora? Svaki joga instruktor treba da ima određen broj sati da bi mogao da radi sa ljudima. Znači, mora da prođe određene obuke. Izvini, koliko sati imaš ti? Pa imam tako 2000 sati. Ja sam zato već i učitelj. Dakle, ja obučavam instruktore. Ali mora da prođe minimum obuku od 200 sati da bi mogao da radi sa ljudima. I za to postoje diplome i sertifikate iz celog sveta koje možete da tražite na uvid. Ali sa yoga instruktorima vam je kao i sa frizerom, zubarom. Dakle, morate naći
svoju šoljicu čaja. Dobro, da bismo uopšte pristupili jogi, kada pronađemo našeg instruktora koji nam prija i duhom i telom, potrebno je da imamo nešto, da kažem, i od opreme, je li tako? Mi na Shopsteru stvarno imamo veliki izbor i tih podloga, ali danas ćemo da istaknemo Amila podlogu koja je od plute, to je ova na kojoj se mi nalazimo, je li tako? Tako je, i može i da se reciklira, što nam je isto jako bitno u današnje vreme kada i treba o tome da se vodi računa. Ona je udobna, ona je meka, ne kliza se, onda je vodootporna. O, divno. Jeste. Može da popisne na putu do sale. E, jeste, pa što da ne, ne sadrži ni toksine, antibakterijska je. Znači, to je za početak kada počnemo da upražnjavamo jogu. Ako vam je potrebna, dragi moji, shopster.com, naručite Amila ovu podlogu. To je početak i osnova ako imate instruktora da krenete, da se opuštate i da uživate. Ali pored podloge je potrebno da imamo još, da kažem, neka pomagala koja će nam pomoći, je li tako? Pa ja volim da savjetujem ljudima da imaju kod kuće, naročito ako recimo rade i online sa mnom ili sa bilo kojim drugim instruktorom, bar dva bloka. I ovo je nešto na čemu ja držim specifične časove. To su roleri. Valjak i roler koriste se za kao masažni deo. I za istezanje. I za istezanje i kao masažni deo, ali mogu i na vežbe snage na njima da se rade. Ovo je isto od plute i isto može da se reciklira. Proizvod koji je težak, a ne previše težak da ne bi bio u našoj torbi, a opet tvrd da bismo mogli da uradimo neku vežbu i da, hoćeš da mi pokažeš? Hoću, neku lakšu. Neku lakšu. Hoćemo prvo sa rolerom. Može sa rolerom. Može sa valjkom. Dakle, ovo se koristi i na joga terapiji, na restorativnoj jogi, ali ja recimo koristim i sa ovim advanced vežbačima. Oni rade vežbe snage čak sa ovim. Znači, potpuno se oslone, se sednu na ovo, pa podižu noge. To je neki viši nivo. To je viši nivo. Ali ajmo mi da provamo kako bi, recimo, mogli da izmasiramo. Ja ću da ti pokazujem, a ti namješ. Može, može. Češ da se okrenu? Znači, da, ako želimo da izmasiramo vratni der, većina nas sedi, jel, za kompjuterom ili telefonima, pa su nam već vratovi otišli, to već generacijski će biti problem. Dakle, stavimo roler iza. Hoćeš da to radimo odmah? Da, ajde, odmici. Legnemo na leđa i stavimo roler iza na vratni deo i malo zabacimo glavu za početak. Noge su savijene u kolen. Sad zašto koristimo blokove? Je li na pravom mestu? Da, to je to, malo niže. Malo niže, tako. Dakle, ovde staviš između stopala i palčima guraš na unutra blok, tako da zaštitiš sopstvena kolena. Dobro. Na taj način neće kolena preterano odlaziti u stranu, bit će tamo gdje treba. Ovdje držiš blok, štitiš donja leđa. Sad napravimo nešto što se zove posterior tilt karlice. Dakle, stegnemo stomak, stegnemo zadnjicu i zalepimo se skroz dole na podlogu. Tima opet štitiš donja leđa. Zalepljena? Tako je. Sad sa udahom podigneš kukove gore. To i valja. Skroz. I sad ideš lagano unazad, stavljaš te na glave na pod. A ručice? Ruke mogu da idu iza, da se istegneš skroz, ali ne spuštaš ih na pod. Ovako. Te na glave na pod, probaj da se valjaš još malo tako. To. S prve ruke ne spuštaj na pod, ja ovdje dodam vežbačima i tegove male. O, e, prija. Tako, izdah tu, udah, sedneš nazad. Prija. I predvedeš ruke u visinu. To što krckam, to je okej? To je okej. Dobro. Sad udah i sa izdahom opet ideš nazad, tako je. Teme glave na put. Joj, kako prija. Super. I udah, sedneš dole. I tako napraviš nekoliko serija. I zašto još može da nam koristi ovaj valjak? Može da se koristi opet i za gornja leđa. Da, e sad. Znači, možemo da ih stavimo ovde, ako neko ima problema opet sa malo povijenim leđima, što je opet posledica kompjuterskog posla. Sedimo. Pa da. Znači, onda se stavlja pod plečkice i ponovo može da se uđe u ovu poziciju, može da se uđe savijenih kolena, može pruženih nogu i ponovo dođemo u ovaj položaj. I onda možemo ovdje raditi položaj šaka V, pa L, pa W, možeš da probaš i da ćeš koga koristiti. A što to znači sada? Pa to su ove pozicije, šaka paralelno s podom. Idemo i zapravo otvaramo rameni pojas, otvaramo pektoralne mišiće koji su nam najčešće u grču, skraćeni i skupljeni od sedanja za kompjuterom. Ali je to danas posledica života koju vodimo, a to znači neki sedelački način života. Mi se vrlo malo krećemo u životu, uglavnom sedimo i onda još kad tome dodamo kompjuter, onda ovdje krećemo. A jesi toko ti bila zatvorena? Jesi bila, koliko ti joga pomaže, recimo, pred premijeru? Ne samo da pravilno dišeš, nego da se ne znoje dlanovi, da nemaš napad panike, da se gušiš. Kako si se ponašala pre nego što si počela da ideš na jogu i kako se ponašaš sada kada si majstor?
Pa moram da priznam, sad, glumci vremenom i sa velikim brojem nastupa, nestane ta neka izuzetna trema koja možda postoji u početku karijera. Ali ima ona, ona što ima kaže... Ima ona uvek pozitivna i draga pozitivna. Trema. I to, toga se možda ne bih ni lišavala. Nije to neka trema, to je nekakva uzbuđenost. Mm-hmm. Nešto će se novo desiti, sad će to biti neki ljudi. Tako da je to uvek nešto što je lepo. Ali to disanje zapravo donosi potpuni mir. Jer pravilnim disanjem mi ulazimo u to meditativno stanje svesti da se stvari samo otvaraju i dešavaju baš onako kako smo mi želili. Stvarno? Da, zapravo mi dovodimo sebe čak i u to stanje svesti da i ako nam život donese nešto, ne doživljamo to kao razočarenje, nego kao lekciju za duhovni rast. Dakle, sve što se desilo, desilo se s razlogom da bih ja porasla kao sam. A da li si ti tako razmišljala pre nego što si pronašla jogu? Pa moram da priznam da jesam, zato što sam ja meditirala od svoje 17. godine. I nekako sam rođenjem, rekla bih, bila vegetarijanac. Naravno, nisam znala šta to znači kad sam odrastala. Mm-hmm. Nije to bilo uopšte ni poznato, ni popularno. Ali ja sam već to volontirala u zoološkom vrtu, imala 5 životinja kod kuće. Uvijek mi meso neprijatno mirisalo. Tako da, tek sam zapravo na fakultetu otkrila da ja ne mogu da mi je siljenje da jedem meso. I onda sam nekako pronašla i kasnije shvatila da se to zove vegetarijanstvo. Mm-hmm. Meditirala sam zaista od 17. Moj otac je bio profesor elektrotehnike, bio je zainteresovan za Teslu, stalno mi je pričao o tim paralelnim realnostima i tako o tome kako Tesla ume da se umom zapravo svašta nešto zanimljivo. A sad je pravi trenutak, možda da kažemo ljudima koji kada se priča o meditaciji, kada pričamo... Sesti na blok, što je to tako super. Tako je, čekaj samo da vidim gde mi je. Kako si rekla? Na blok, ivicu bloka ivica, sednemo. Tako je, da bih pravo sedela. Kičma iz luke. Tako je. I kada pričamo o svemu tome, onda uglavnom ljudi pomisle, to su neki sektaši. Da li smo mi kao narod dovoljno zreli i da li smo shvatili da je joga za sve veru ispovesti, naravno, da je joga za sve, da to nije sekta? Ne, da nije smo ni došli, vera. Da smo ne. Došli ni vera, nismo, da smo došli mi na taj nivo. Zato što ljudima sve što je nepoznato, odmah je nekako za atak. Ali to je opasno mesto. Joga nema veze ni s jednom verom, stvarno. Joga nas zapravo konektuje sa mestom ljubavi i nema nikakve veze ni sa jednom verom, bez obzira što je nastala. Tako je. Ja, veruj mi, ne znam ni jednu ženu koja ide na jogu ili je instruktor joge da nije zgodna, vretenasta, pokretljiva i smirena. Znači, nema nervoze. Nego tako... Ili mnogo manje. Smirenost u glasu, u svemu, i to već tako opuštaš. Meni jako prije, moram priznati. E, ako biste vi, dragi moji, želeli da ovako izgledate lepo, da budete smireni, zgodni... Naravno. Morate prvo da nabavite dobrog instruktora, a onda i odlične sprave za jogu, a sve to imate na shopster.com. Imate i Amila ove blokove i sad će meni draga moja coka da pokaže koje ja to vežbe mogu da radim, a vi dobro znate da možete da sve ovo poručite putem našeg sajta ili putem telefona 011 45 45 400, i stiže vam brzo 3 do 5 radnih dana. Tamo nabavite helanke, oprema već stigle, možete se baciti na jogu. Da. E, ovako, recimo, zanima me za koji deo kičmenog stuba želiš da vidiš draga estezu? Draga moja, za sve me treba. Hoćemo da... za ovaj gornji može, deo na koji može. Si se žela. Što više da otvorim srce. Tako je, otvaramo anahatu, srčanu čakru. Mm-hmm. Njena boja je zelena, to je boja proleća, rađanja. Dobro. E, sednemo na kolena. Na kolena, dobro. Ako ne, čekaj da pomeri, ako je neko... mi trebaju dva bloka. Da. Ako neko ima problem s kolenima, onda može da postavi, recimo, ćebence ispod kolena. Sednemo na svoje pete ako može. Ako neko ne može, uzme treći blok pa sedne na blok. Mogu, ti možeš. Još uvek mogu. Stavimo blokove ako po dužini i onda lagano hodamo blokovima napred. Čekaj da pomerim valjak. Tako je. Idemo napred, dok ne ispravimo laktove. I sada, odavde, snažan pritisak dlanovima na blok. Čekaj, ja mogu još, nisam se, mogu da se pomerim. Možeš još upravo da dati, imaš ručke ruke, super, sedneš pozadnje na petice. Recimo, ako želiš da radiš na otvaranju kukova, onda možeš još malo kolena u stranu. Mogu, hoću. Jer si ti vrlo razgibana, super fleksibilna. Idemo napred. I sad, kad su laktovi ispravljeni, pritisak šakom na blok, udah, izvučeš se na gore, kičmo na gore, pogled gore. I sad sa izdahom, bravo, već si došla tu, čelo ide na pod. I sad snažno pritiskaj dlanovima, da. Ispraviš laktove, dobro te košuljice, tako. I treba ovde da osjetiš kako se lopatica stvari odvaja. Osećam, cok, osećam. I to je za otvaranje ramenog pojasa, za otvaranje pektoralnih mišića. Da. Sve to što držimo zapravo zatvoreno u sebi, u grču. Divno. A reci mi, može ovaj
valjak da mi pomogne da se posle izmasiram kad me to... Možeš, da, znači isto tako možeš da staviš na plećkice ovde. Dobro. Sa istim tim vežbicama, znači legneš na leđa. Dobro. Isto to. Koristimo, uvek čuvamo donja leđa i kolena sa dodatnim... Dobro. Znači legneš na leđa, kako hoćeš te... Da te vidim bolje. Dobro, znači evo pokazat ću. Ajde ti pokaži, ja gledam. Sad ovog puta staviš, znači staviš desnu ruku u laktu i staviš na plečkice. Opet ideš na leđa, staviš blokove ovde, palče ima nogu, guraš blok na unutra, štitiš kolena, ovako štitiš donja leđa. Dobro. I sad, kako si legla ovde, isto to. Ruke ovamo, izdah, udah, izdah pozadi. Isto guraš kukove napred, samo da ne pipaš pod. I ovde, i osjetit ćeš tačno kako se valjaju, kako se ti međurebarni mišići rastežu i otvaraju. Ako imate problema sa lumbalnim delom, onda blok, ovaj roller, se stavi, ja sad ne smem mnogo, ovako, na ovaj del. I sad ovde može da se vežba u stranu, ovde se nalazi u gluteusu, u sedalnom delu, nalazi se piliformis mišić, koji ume da pravi problem sa donjim leđima. Aha. I onda se ovako rola, držiš za roler. Pogledaj kakvi, kakvi trbušnjaci. Pa to je, onda mogu da se rade trbušnjaci na roleru, ovako gore dole i to. Dobro, bit će i to jednog dana, obećavam, bit će. Evo za dečake, kako mogu da koriste blokove, dakle može da se vežbe sa njima L-sit, to je ono što vežbaju po teretanama. Vidiš kako se, možeš da probaš. Pa nema šanse. Sam probaj da se podigneš, da staviš blokove pored sebe. Da se podignem na rukama? Ne, ne, samo ćeš da... Pa ti radiš predvežbu. Znači, uhvatiš celom šakom, ovako se hvata blok. Celom šakom. Ovako? Tako je, da bude tako. I sad staviš pored sedalnog dela. Ti imaš dugačke ruke, možeš i malo napred. Dobro. Savijaš se malo u sedeći dan. E sad, početnici radi, možeš još malo napred. Napred? Tako. Blokovima napred. I sad vidi, početnici rade, stegneš dole stomak, udah i samo se podigneš ovde. Držiš, tako, i izdah se. A, dečaci... Samo me podsjeti da dišem. Da, uđeš, pa vidi, znači na udah se ulazi, možeš da zadržiš dah, neko sledeći je korak da se podigneš ceo, pa onda sledeći korak da odeš u L-sit i spustiš se, ali ti za početak radiš samo ovo udah, zadržim, izdah spustim ili eventualno udah zadržim, pružim jednu nogu, vratim. Da, ajde, samo ćemo ovako. To. I osjetit ćeš kako radi ceo rameni pojas, radi ceo kor. Tako je. Da se ovde sa dahom podigneš, celo telo, vidiš? Znači, radi rameni pojas, radi biceps, triceps. Samo mi priče, ne prestaje, samo priče. Radi ceo kor, radi gluteus, znači malo te ne celo telo radi u L-situ. Vidiš ti sad šta sam sve zagrčila, šta sve držim, šta sve vraćam i vratim telo dole. Svaka ti čast. I ovako svaki dan, po ceo dan. Svaki dan, po ceo dan. Bravo. Ili na probi, onda na probi ih malo sve razgibam. Ili ih razgibaš? Razgibavam, da. Da li si neke svoje kolegi glumce uspela da dovučeš na jogu? Mogu da vam ih pošaljem, moje emisije divni su. Čekaj, čekaj, odmah na blog da sednem. Odmah na blog, tako je, pravimo, ispravljamo kičmu. Ako niste videli, sedamo. Evo ovako, Ivica bloka, da bismo bili... Ivica bloka i onda se cijela kičma izvuče na gore. A eto, a imamo samo valjak, blok i prostirku. Ništa više imamo. I ništa više, i mi spremne da budemo joga majstori. Da. Dobro. Sad mi samo reci još iz tvog okruženja, da li je neko bio... Znam da je tvoj suprug mesojedan, nije hteo da bude vegetarijanac, ni pod tačkom ono razna, ali da li si uspela da ga privoliš da, recimo, vežba sa tobom jogu? Ne. Veliko pitanje i kratak odgovor. Ne, on prosto ne voli da vežba. Tu ne treba vršiti pritisak. Jel' tako? Da, nema pritiska. Moja deca isto jedu meso i tu nema nikakvog pritiska. To su njihova uverenja, uverenja generacije. Ne mislim za meso, mislim za vežbanje. Moj sin ide na ronjenje, čerka ide kod mene na jogu dva puta nedeljno, na teenage jogu i to je neki njihov odabir. Moglo je biti nekog usmeravanja ranije, ali ako ne budu želeli da vežbaju, mislim, treba pustiti svaku dušu da odabere i da nese odluku svojim. I pitanje, kada je idealno vreme da krenemo na jogu? Uvek. Znači, jog ne postoji, nisam fleksibilan za jogu, muško sam, ženskom sam u Indiji, uglavnom muškarci, to je muški sport, pravljeno je za vojsku njihovo, da ojača vojsku. Tako da, kod nas ima neko predubeđenje da je to za žene, ne, to je više pravljeno za muškarce. Ne postoje godine,
Joga je prilagođena svakom uzrastu. Tako, znači, imamo i jogu za bebe. Ima za bebe, za penzionere. Znači, kad god krenete, bit ćete sigurni da je pravo vreme. Sve bolje, da je pravo vreme i da ćete živjeti do stote nasmijeni, prave kičme, bez bolova. I nema onoga, sada ću se priključiti grupi, oni su već uvežbani, oni sve znaju, prave se modifikacije, prvo imaju razne grupe. Drugo, u svakoj grupi ja znam svakog svog vežbača i svako ima svoj... Nema ono, ja sam početnik, mene sramota, joj, ovo, ono... Ne, svi kukaju kod mene i onda se zbliže na taj način. Tako da, prevaziđe se to. Ja sam uživala. Prevashodno sam uživala slušajući te kako govoriš. Da, svi mi govore, snimi neku meditaciju. A onda i u vežbama. Kao što ste videli, dragi moji, treba samo da odaberete dobrog instruktora. A evo ga ovde, moja današnja gošća Coka. A sve ostalo imate na Shopsteru, shopster.com, da naručite Amila prostirku, blok, valjak. I to je sasvim dovoljno da udahnete duboko plućima i da budete mladi, kao što je Coka rekla, i zdravi i nasmejani 100 godina. Ja sam uživala, nadam se da ste uživali i vi, i vidimo se u nekim novim Shopster pričama. Sve najbolje do tada. Namaste. Namaste.